gledalci, dobrodošli na kanal Kurir televizije. Moje ime je Ivan Gajić i danas ću biti vaš domaćin još jedno izdanje emisije Divan Show. Nadam se da ste se udobno smestili i da ste spremni na sve ono što vas očekuje u narednih pa sat i po vremena. Imaću sjajne goste, imaćemo sjajne teme, promocije čak tri nove pesme, ali da ja ne dužim dalje, već da predstavim. Neko po prvi put moj gost u emisiji Divan Show. Nedavno je izbacila jednu morsku pesmu i pričat ćemo i o moru i o raznim nekim stvarima i dešavanjima. Moja gošća Ivana Jordana. Tako je, dobar dan. Dobrodošli, bombice. Dobar dan, kako ste? Dobar dan u salonu. Dobar dan, izvolite posle u salonu. Lepo vam je, dobro? Dobro, odlično. Radi se. Sjajno, pa da. Promoviše se, radi se. Kad se radi, kad se stvara čovek blista. Ovo ću negde da zabelišim. Molim. Ja bih trebao onda da preblistam. Pa i vidiš da blista, stavili smo puder, nas i još toliko. Dobro, ne mora baš to, nek se blista. Pa jeste, tako je. More se desilo, desit će se još toliko lepih novih stvari, ali pričat ćemo svemu tome kad se budete smestili na mom divanu. Hvala. Hoću, hvala lepo. Izvolite u salonu. Moja druga današnja gošća zove je ženski Al Capone, ceo život 20. gazi, toliko toga je snimila, veselimo se, uživamo u njenim pesmama, ima i nešto novo, pričat ćemo i o tome, pričat ćemo i na sve teme. Druga gošća, Milena Ćerarić! Sviđa mi se ovo. Dobro došla, da. Možda mene nešto zemlje. Očekujemo. Da, ali ovako kad te pogledamo pustica, nije, kako zove oni, sad tu deca volimo ovako ono, što jedu, popsi neki. A ne, popsi. Šta, makaronci, šta? Ne, popsi baš. Ne, popsi, ono mekano. Nije mekano, nisi mekano. Ne znam, ne. Tvrdo i lepo. Dobro, okej. Si mi dobra? Odlično. Da li si onako kako izgledaš? Da. I mnogo bolje od toga. Vaš odgovor je tačan. Lepo izgledate, pocrnili ste, dobro leto je krenulo, ali kod vas leto kreće i ranije ne možemo. Svi mi da imamo neke kuće po morima. Pa nemam ja kuće na moru, nemoj tako da pričaš, nemam ništa, ali može neko da mi pokloni slobodno. Baš odgovorila, ali dobro. Pa nemam kuću, stvarno. Šta imaš? Kam kućicu? U čemu je radno? Dobro, može i neka kuća, možda i jednog dana. Prizivam. Da prizivam, da, već duže vreme. Da bog da sa ovim hitom da kupiš kućinu. Aj, da bog da. Ne moram sa ovim, da bog da inače da kupim. I da bog da jedan apartman u kući bio moj, da bog da. Ne, molim te, Bože, ne, ne radi mi to. E, nikad ništa u životu nećeš tako sa tim to. Treba da kažeš, Ivančice, za tebe izvolite. Sama, bez komšiluka, sama. Postala sam asocijalna. Nadam se da ti ovo društvo koje će se danas okupiti u velikom broju neće smetiti u to ime. Nikada meni društvo ne smeta. A stvarno, šalili smo se malo, sad znaš kako to jeste. Zahvaljujem. U to ime izvolite u salonu. Hvala najviše, kuda mogu da prođem? Kako god želite, moja dnevna soba. Može i kolut napred, biraj. Ne, ne, neka, ne bi da se pokazujem. E, kada dođu momenti da hoćemo da se ženimo, da pravimo neka lepa veselja, pa nam treba i onaj prvi svadbeni ples i ulazak torte i čega sve ne, pa jedna od prvih asocijacija je on i njegove pesme. Naš dragi drug, Bojan Marović. Dobar dan, dobrodošao. E, sad. Ne? Da, kao gledam šta ćeš da pozdraviš. Lepa ti je ova garnitura i sve. To moje dnevna soba. Čovječe, dvije žene ti u garnituri sjede. A ti ćeš biti sa njima na isti, pa reci. I posle kaže Ivan, nije dobar domać. I to između. Si mi dobar? Jes? Super. Ono, sve je nova pesma, sve blistaš, vesele, vedre boje. Vedre, pa... Zašto si, za kim si cine u crnom, ali da nema veze. Ali dobro, nema veze. Nema veze, pa vidi, sve, uvijek. Znaš, kad mi neko kaže, jesi li srećan, kažem, ja sam zadovoljan. Pa ja ću samo ove misli neke da zapisujem i to ću ja kačem na istinu kao moje. Sreća ti je ono, samo kratko, trenutak. Zadovoljan čovjek, on stvara sreću. Sreća je lepa samo dok se čeka. Da, dobro, desanka sad. Smeju mi se ostali gosti. Nema veze. Dobro, ti meni došao, izvoli, smesti se i da krenemo se. Ajde, može. Može. To je bio skandal, znam. Ja sam i otišla kuće, videla sam što se dešava, nisam ni čekala ništa glasno. Pa da. Njima je najlakše bilo da ja odem iz tog randa. To se 7 dana se desilo, tragedija.
preplina. I ovo su moje rođake. Jesu. Ovce. Ne silno zanima šta je ovo, srećan. Čuti dok spava. Ivanu je loše. Znam da su iznosili ljude. O, Bože, dragi. Dakle, iznosili su ih ono, u urgentni centar su vodili ljudi. Da, ja sam u Bajagu sa 5 godina svojih. To mi je prva ljubav u životu. Šta se smeješ? To je bilo ozbiljno. Kako je bio lep, Gospode Bože, sa onom kovrđavom kosom i repićem. Dragi gosti, dobar dan, zvanično. Dobar dan i vama. Dragi gosti, Bože me oprosti. Bože me oprosti, da. Dobro je rekao. Dobro je, pa dobro je rekao. Sviđa mi se da krenuli smo lepo u tom nekom ritmu koji mi sviđa. Nema ono uštogljeno, da, dobar dan, milionskom auditoriju. Pitam da te pitam. Jeste. Milena, krećemo od tebe. Nova pesma, Luda sam. Tako je. Biografski momenti. Pa, u svakoj mojoj pesmi ima biografskih momenta. Da li to bilo kad je melodija u pitanju, ili možda, mislim, sad bi neko rekao, izvini, kako se to pronalaziš u melodiji, ali to samo ja znam. Ja se više pronalazim u melodijama nego u tekstima. Pa ne, mene mora da odradi melodija. Da. Ali nekad se zalepim za suv tekst, pa onda ne mogu nikako da me pronađu sa melodijom. I onda sam u ozbiljnom problemu, ali... Ali imam ja u svakoj svojoj pesmi, to jest koju ja interpretiram, imam nešto svoje, neki stih svoj u kom se ja pronađem i samim tim donesem pesmu mnogo bolje nego što treba. Dobro ide, odlično. Ne, čujemo neke, da, dobro. Dobro. U ovoj pesmi ste se pronašli u muzici ili u tekstu? I u muzici i u tekstu. Dobro. Više u tekstu nego u muzici. Dobro, da bi gledalci koji možda iz nekog razloga nisu čuli ovu pesmu, ako se slažeš malo da uživamo u toj pesmi, Delić da im zagulici samo mašto od. Može, pa ko želi do kraja da čuje pesmu, YouTube, Milena Ćerenić, Luda sam. I to je to. Uživamo u pesmu. Vrcava. Pa dobro, nećeš imati baš za cijelu onu kuću, ali temelj će da se stavi sa ovom pesmom. Šta neću imati za? Temelj, kuća, ono tamo kad smo bili, kuća na moru i to. Ne. Ovo je za temelj. To mi je stvarno želja. Ne, nisam ja megaloman. Kad su te stvari u pitanju, ja u suštini volim komfor, ali komfor mi je da gledam u more. Znaš, i želim da imam tako neki svoj sobičak jednog dana na nekoj obali mora. Mlada si. Neka Španija, Italija, Grčka, Crna Gora. Neću se ljutiti. Dobro. Da nešto od toga. Dalje... Skromnost, da. Daleko. Dalje ne. Da. Pa ne najdalje. E, ali znam neko ko ima kuću na moru. Znaš nekog? Mm-hmm. Neka nema veze, srećno mu bilo. Srećno ti bilo, znaš? Hvala. O! To baš pored mora. Pa sad ću kažem, baš bukvalno. I baš gledamo mora. I baš gledamo. E, kakav je osjećaj? Drago tebi. I baš gledamo mora. E, ajde ga pitamo, pošto nemamo. Kakav je osjećaj kad ti je kuća baš pored mora i baš svaki dan, ili dosadno nekad? Ali leti, kakav je osjećaj? Zimi verovatno baš i nije. Zimi je, znaš kao neko kaže kao, jao, ja bi živio na moru, dođi u decembar, da vidiš kako izgleda totalna depra, ono. Jeste, jeste. Pa, 3 mjeseca depresije, 9 mjeseci uživanja, brat. Ne, pa, tako, otprilike. Jeste. Ali ima i to svoje prednosti, znaš. Ljudi su bliži, na moru su ljudi bliži jedni drugima. Uh-huh. Znaš, zato što nema tu puno skitnje pored mora, jer je... Sa komšijama se družite više. I onda smo svi nešto bliži jedni drugima. Ko nekada ono komšije u zgradi? Pa, vidim. Ko nekada, govori. Nekad. Pa, bukvalno. Znaš, ali to znam dosta nekih prijatelja s kojima sam i studirao i tako dalje, koji su s mora, koji su od malena naš jednih kod drugih, i tako i dan danas. Aj, morem, pa se zove baš more, nedavno. A nemam kuću na moru. E, dobro. Čekaj, ajmo ovako. Čekaj, na kraju, ajde dođite kod mene. Čekaj, ne, sad ću se dogovoriti, pošto Milena je to skroz loše uradila. Ti, na primjer, sad sa ovom pesmom stekneš neke wow parice i kupiš kuću na moru. Da li ću imati apartmančić u toj kući? Odmah sam ti spripremila sobu, tako da projekat imaćeš pre Milene, Milena je rekla daleko bilo. Građevinski. Ovako sve, vidiš, ovo ćemo da odnesemo. Dobro. Ove fioke, mada mi je malo sumnjivo šta ima unutra, pošto ih nikad ne otvaraš. Ostanite do kraja emisije, vidjet ćemo. Da.
Jeste, pa da, eto vidiš, pa moja pesma jeste, ga radila. Nova pesma More. Pa ja sam u toj pesmi više neku čežnju za morem. Pošto lako je njima, jel tako? Oni su već na moru, uživaju tamo. Tako, a mi kukamo. Eto, ja sam rekla, hajdemo na more, da budem tvoja amore. Tako da, eto, ta neka emocija, osjećanja, mislim, uvijek kada prođe ovako proleće, kada krene leto, svi jedno čekamo, u stvari, da završimo obaveze, da završimo sve što se dešava na poslovnom planu i da odemo na more. I da idemo na more, da. Tako da, nikada nisam stvarno o tome napisala pesmu i eto, ove godine, baš sam bila nešto inspirisana. Tako da, pisalo idemo svi na more. Bila na moru, ićeš vjerojatno opet na more. Da, hoću. Ako ti umetnici to je zbog pjesme, inače ne bi ja nego. Znam, mora. Zbog pjesme, da. Teško je to. Sada, znamo što se dešava ove 24. Ali ja bih volio da se vratimo neki 15-20 godina nazad. Idemo na igricu Retrospektivan. I da vidimo režiju u saradnji sa mnom, koga je odlučila prvo da iznenadimo. Da imamo ko je prvi. Kakav je? Bio čemu? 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 Čema ludi. Jao, sinu, čemu? Da, baš ste me iznenadili. Prvo su bila je Zvezda Granda, tako čim, naravno, u kom su bila. Pa suštinski, ozbiljna dva projekta koje su obeležila moju karijeru. Jeste. A i život, Boga mi, podosta. Zvezda Granda sa mojim dragim kolegom Kaporom. To je bio jedan lep period, zaista prelep period. Kad si klinac i nemaš pojma ni šta radiš ni gde ideš, a mi nismo zaista imali pojma u kojoj državi se budimo. Tako je bila. Zvezda Granda su baš nekad imale smisao i bile prave Zvezde Granda, a ne Zvezda Granda. Žao mi je što ne postoje, što tada nije bilo telefona kao sada, da se obeleži sve to. Imali smo prelepe, predivne koncerte i žao mi je što to... Ja bar nigde nemam, a nema ni na YouTube-u. Mislim, i mojih snimaka generalno na YouTube-u i Zvezda Granda nema, da li je skinuo Grande ili šta god već, pošto sam ja sporazumno raskinula ugovor sa Grandom, ali sam izbačena. Sporazumno raskinut ugovor sa Grandom. I to zbog situacije koja je bila na drugom snimku, Farmi. Na Farmi, da. Nije zbog toga. A nije bilo to? Pa jok, nije zbog toga. Njima je najlakše bilo da ja odem iz tog Granda. Pošto nekako sam uvek bila individua za sebe i ja sam malo remetila taj red i disciplinu svojim stavom. Ivana, da vidimo šta smo pripremili kada si u pitanju. Baš me zanima šta si našao. Šta si našao? Lepo je sve, ajde. Ima svega i svačega. Lepo, ste zadovoljni, molim se. Ma kako da ne. Prvo je Italija bila. Jeste. Ovaj momak što oko mene sa rošulama. Rošula, aha. Jeste, on je njihov bio svetski prvak u klizanju. Aha. Umetničkom klizanju, da. A koja je manifestacija bila? Pa to je bilo nešto Mondo da More, tako se zvalo. I to je neki bio internacionalni festival humanitarnog karaktera, gde je išlo za decu obolelu tada. I to je bilo u Asiziju. U Italiji je stvarno bilo fantastično. Ja sam bila gost iz Srbije. Prvo što sam rekla, naravno, Tanti Saluti della Serbia. To bi bilo najvažnije od svega da kažem. Tako da stvarno bilo je super. Pevala sam ovu pesmu i Svetlo koje tražim, ali na engleskom jeziku. I Lazarica, ovo je već bila Beovizija 2006. Ovo je Lazarica, eto. Jel ti je lakše što znaš da te godine niko nije otišao na... Pa nije mi lakše, žao mi je, to je bio skandal, znam. Ja sam i otišla kuće, videla sam što se dešava, nisam ni čekala ništa glasanje. Pa da, ja sam otišla kuće i onda sa televizije sam pratila. Ali kako to vidite? Je li to u backstage-u čuješ, osjetiš? Pa kao osjetiš vibracije, tako čuješ, da. Ne, glupo je da otkriva šta je bilo iza kulisa. Pa mislim da je okej posle 18 godina da saznamo šta je bilo. Pa dobro, to je bila cijela situacija u zemlji generalno, to je onako baš tužna priča, meni je žao i dan danas što se to desilo. Ja mislim i svima, mislim, jedan nepotrebno razdvajanje. Ali baš se na toj Bioviziji se oslikala i situacija u zemlji našoj, bukvalno. Tako da je to bilo Srbija između Crne Gore, pa crnogorski žiri glasa samo za crnogorski izvođače, a naš žiri je bio dosta korektniji i tu je nastao haos, da. Da, oni su dali poene... Ni jedan jedini poen nisu dali, da, to je baš bilo... Da, osjećano stanje. Da vidimo šta je Bojanu prijalo pre 10, 15,
neku godinicu više. Da krenemo od pesme koja nam je, po znacima navoda, pokvarila raspoloženje. Zapravo, druga pesma koju smo čuli, ti si tu pesmu posvetio to što prvesko. Vidi, moj drugi ja smo poslednji koncert njegov imali skupa. Da. Posle 7 dana se desilo da je tragedija. Nisam znao taj da. Podatak. To je bilo na stadionu Vardara, tamo u Skoplju. I posle koncerta, sjećam se, bili smo u hotelu Internacional, Interconti u stvari. Mm-hmm. I pričali smo o nekim stvarima, znaš, ono, šta bismo, gdje bismo i kad bismo i tako da. I posle 7 ili 10 dana, mislim da 7 dana prošlo. I imali ste planove, pravili ste planove za dalje? Da, pričali smo, znaš, kao šta bismo, gdje bismo. Mislim, znaš kako, on je bio 82. godište, ja 84. U tom trenutku ja sam imao 23-4, on 26. Mm-hmm. Šta mogu dva klinca... Dva najpoželjnija frajera u to vreme, odmah da ti kažem šta mogu da pričaj. Znaš kao, ajmo ovako, ajmo, znaš, ali smo, sjećam se, u Ohridu smo bili na ljetovanju. Sad ja sam čovjek koji uvijek gladan, znaš, tu ne možeš da shvatiš, ja nevjerovatno, znači uvijek sam gladan i cijelog života sam na nekim dijetama od svoje 15. godine, ja mislim. Mm-hmm. Imam taj problem što, znaš, sa kilažama ja variram ono, po 20 kila gore, 20 kila dolje i tako dalje. I sad u jednom trenutku, ja kažem, bili smo smješteni u bungalovima ovako, jedan do drugog. Ja kažem, ako Toške, tako, brate, ja sam gladan. A on kaže, Ratko i ja sam. A kaže, ubit će nas Ljilja ako nas bude vidjela, znaš, ono, da jedemo. A kaže, gdje ćemo da jedemo? Malo smo van Ohrida. Mm. Pa rekao, stari, da izvineš, ako ne interesuje me ni Ljilja, ni gospod Bog, ja rekao, idem da jedem. Da, Ljilja je njegova menadžer. Jeste, i Ljilja je nas dvojicu toliko voljela, da to nije normalno. Znači, to je, ja kažem, posljednji pravi menadžer. Ono, I neko ko je ginuo za njega. Znači, vjerujem, je živeo svaki sekund njega. Ja se iskradem iz tog bungalova, uspijemo da ukrademo auto, Ford Ka, sjećam se. Mislim, znaš, ono, i bez vozačke, nisam imao ni položeno vozačku, nemam ništa, razumiješ, kao pravac za Ohrid. I na ulazu u grad za patrola stoji sa šagrepicom ovako i kao da stanemo sa strane. Sa Tošetov drug, a sa mnom u kolini, on kaže, bratko, sad smo gotovi, ja rekao, ma da si normalan. Gas, kako je vreme, nema stajanja. I sad policija ovako stala, kao šta je s ovim, ko je ovo, znaš, kao, nemoguće da... Bilo za njima. Nemoguće, znaš, da nisu stali, znaš. Da od šoka nisu krenuli. Oni su stali, znaš, ovako u šoku, jer to se tamo ne dešava, razumiješ? I ja sam prošao, kupio sam bureke i vratio sam se polukružno. Istim putem? Istim putem i sad su oni stali, gledaju ovako, ja sam samo svirnuo, kao bip, oni su ovako digli ruku, koji je rekao, dobre. Kad smo došli, ja sad donio one bureke i sad ja iskradam se, naravno, sve super. I preskačem balkon kod njega, on spava. A rekao, Makedonac, si ti normalan? Diži se, rekao, izginuli smo za bureke. Za bureka ti spavaš. Izginuli smo, rekao, za bureke. Jel je bio sa sirom ili sa mesom? Sa mesom, burek. Tako da, a ova pjesma je, u suštini, ovu pjesmu nisi treba pijam ja. Nego? Nego Hari. Hari? Hari Matehari. Toša je napisao muziku, pokojna Marina Tucaković je napisala tekst. I mene je Ljilja zvala, ja sam tada došao, bio kući i kaže, za koliko možeš da budeš u Beogradu? Ja rekao, sutra, rekao, ne znam, dolazi. Ja sam došao i otpio sam tu pjesmu i došao sam kasnije na koncert sa njom i tako dalje. To je jedan od možda najtužnijih momenata u mom životu. Znaš, zato što, kad me, nakon te pjesme, kad me Ljilja pitala koju bi pjesmu otpio, godinu dana poslije njegove smrti. Ja ne znam šta je meni bilo da izgovorim uopšte to. Mogao sam hiljada nekih drugih stvari. Ja sam rekao Poljsko cvijeće. I ona kaže, jesi siguran u to? Beži, jesam, rekao, jesam. I nemam pojma. Nemam pojma šta mi bi da izgovorim to. Samo sam došao na scenu i ja sam,
krenuo da pevam kao i to na makedonskom jeziku, sve. I sjećam se, Nina Badrić i moja majka stoje ovako pored Bine i ja sam u jednu trenutku kada je solo ovako okrenuo i gledam u nju i majka mi jako govori. I znaš, kao da mi je rekla okreni se, u stvari mi je rekla ne gledaj nazad. I ja sam samo okrenuo i kada sam vidio njega i mene, ista je scena bila, zagrljeni godinu dana ranije. Znači, vjeruj mi, ja sam se cijeli izlomio, znači ja više nisam mogao ni da pjevam ništa, knedlo u grlu i kreće refren i sad tu ima ta modulacija. Poljsku cvijeke, mlad neka me pokrije. Znaš, kad 50.000 ljudi u glasu kreće to da pjeva i da rida suze. Znači, ja nisam mogao da dođem sebi. Znam da su iznosili ljude. O, Bože dragi. Odatle. Iznosili su ih, ono, urgentni centar su vodili ljude. To je bila tolika, ne znam, jedan od najtužnijih momenata u mom životu koje sam ja vidio. A vjeruj mi, ako sam se čega u životu nagledao sam se teških trenutaka. Teških trenutaka. Ali bilo je ovih lepih trenutaka. Milana je komentarisala dok smo gledali i pesmu. Više te nema. Da, tad, ozbiljan šmek si, ono. Ali je rekla, jel mogu da otkrijem šta si pričala dok se nisi čula? O meni, to svi znaju. Ne, da nisi bila zaljubljena. A nisam, da su skoro sve devojke bile, ali da Milana nije bila. Ne, ali su, ja mislim, skoro sve devojčice iz mog okruženja. Milana bila u Bajagu. Da, ja sam u Bajagu sa 5 godina svojih. To mi je prva ljubav u životu. Šta se smeješ? To je bilo ozbiljno. Kako je bio lep, gospode Bože, sa onom kovrđavom kosom i repićem i onako visok, 100 metara mi se činilo da ima. A što je on pevao kad si ti imala 5 godina? Što je tad bilo aktuelno? Ili si ti generalno njega nevezano od pesme? Ajde, plavi moj satiru, ajde, molim. Znači, cijelu kasetu sam imala. A onda, posle, kad sam bila u ozbiljnim godinama, tamo nekih 11-12, onda sam bila u Đorđevića. Ali to svi znaju, mislim da generalno... Pa dobro, od tad zapravo voliš košarkaša, oni... Pa ne volim... Sport. Ne volim od tad, možda malo ranije. Đorđevića sam zamijetila tada. Dobro, da, ali... Posle si uletela u sport i to je to. Košarku i košarkaše, zašto da ne? Da, da. Sve okej. A sve Milane, sve druge su bile zaljubljene u tebe. Eto ti vidim. Većina. Znaš što je najgore? Sve ću ti kažem još jednu stvar. Prvo, ta pjesma je bila odbijena sa skala. Kao nedovoljno dobra, šta? Da. Da, pojedini su govorili da ovo što nije dobra pjesma, idu tu kao što ću tad, mislim. I onda je neko odustao od tih skala. Pa kao, ajde ti. Ja sam bio u Sutomoru iz udeljenja drugovi. I onda smo, muzička škola, znaš, ono... Naravno, išli smo vozom, svi, niko nije imao love za kartu, a u stvari smo imali svi, nego je potpuno glupo da... Ne, nego je verovatno, sad gledajući s ove tačke gledište, s obzirom na to da sam upućena u sve što se radi, mislim, i tako dalje, verovatno je neko ispalio koje je trebalo da se pojavi, pa su oni onda imali rezervnu varijantu i tako... Ajde, i onda su dugo mislili da sam ja iz Hrvatske, niko nije znao da sam ja iz Crne Gore uopšte. Sem Sergeja Četkovića, koji je u tom trenutku bio samo 6 mjeseci prije toga u žiriju kad se ja pobedio nekim gradskim karaokama. U epicentru. I dobio Juga na poklon. To je kao nagradu. Da, dobio sam Juga, a ošte nisam znao da vozim. Jedna sam molio prolaznike da mi neko odveze auto kući. Ja nisam znao da vozim uopšte. I imao mašnicu, bio friziran Jugo 65. Trošio je tipa 100 litara na kilometara. Znaš, kada ga upališ, svi znaju da ti ideš. Da, pa dobro. Ali je bilo... Došli su i sad kao ja dolazim kući i kaže, mama, reko, idem na skale, majka, gledaj, kaže, ne bre, Bajna, molim te. Ozbiljno zvali su me, reko. I ja sam se obukao za skale, spremio sam se, jeli, uredno sve. I moram ti kažem jednu najluđu stvar koju sam uradio. Kad se ja pobjedio Veče mlade i zvijezde, a što nisam ni znao, ja sam se ljubio tamo s narodom da idem kući, jer kao, mislim, kako pobjediti, jel? Kad su, znaš, krenulo glasanje, ja kad sam vidio da se dobio 10, rekao, dobro, rekao, neće biti zadnji. Rekao, eto, super. A onda pobjeđujem i sa sledećeg dana, znači većeg, ja izlazim i sad svi ljudi dolaze, nešto slikamo se, ja nemam pojma čemu se radi. Ne znam šta mi se desilo uopšte.
I sledećeg dana kao, ja sam htio da pošaljam drugovima da glasaju za mene, jer tad su bile ono SMS poruke. I ja sam dao Knezu broj greškom. Ja sam svi glasali za Knez. Jao! Tako da, dobro. Ti si, druže, lažov. Prevarant, lažov, idiot, jedan... Milena! Sve da ne. Joka 3-4. To iče na mene. Nisam ponosan što se desila ta tuča, ali da sutra bude situacija... Isto bi odreagovao. Potpuno bih. Bravo, svaka čast. Kad te nisam do sad ubila, ne brini se, neću ni sad. Odličan si. Hvala ti. Bomba, srce kao bomba. Trrrrrm. I let me igram kola, ajde me učiš. E, kaman da se izblamiraš malo. Što ja se stalno blamiram. Dobro, hvala. Kada pričamo o Sunčanim skalama i nekim raznim festivalima i TV formatima koje su se pojavile u zadnjih 10-15 godina u Srbiji, zapravo u Srbiji, Crnoj Gori, u Jugoslaviji, idemo na igru koja se zove Ili Ili. Mi ćemo da vam ponudimo, mi, kad kažem mi, mislim na ja, na sebe, neke formate, svi formati su uključeni, koji su bili aktuelni, a od vas očekujem da glasate za format za koji smatrate da je napravio najveću zvezdu. U kom god smo najveću ste zvezdu. Reči. Da je izbacio nekog koji je bio ono vuf. Najbolje da ne znamo šta je. Ajde. Ajde. Ajde, kaže, ajde. Pa mi srušiš. Neću da kažem, ajde. Ajde. Režija, Beovizija ili iDJ show? Ajde, šta pravi zvezde već? Ajde, DJ show, kaže Milena. Ivana, Bojane? Ja bih rekla Beovizija. Govorim terenski. Dobro, dobro. Presuđuješ? 1-1? Pa, da ti kažem. Kaš? Beovizija duže traju ljudi koji su bili na Beoviziji. A opet, s druge strane, Beovizija već ima ljude koji su formirani kao izvođači i to su ljudi koji se takmiče za Evo Song. Jel govorimo o sadašnjem vremenu, izvini? Ne, generalno, pa ne postoje svi festivali, vidjet ću ti kasnije. Mnogi su isplivali baš na Beoviziji. Nego neki koji su izbacili najveći... U zadnjem? Da, u ovih posljednjih godina, također u novom periodu. A ne, ali to se ne zove Beovizija više. Pa dobro, pa... E, a misliš to? Ok, onda da, ja sam baš mislio o Beoviziji, pošto Beovizija, dobro. Okay. Ona ne postoji. Onda Beovizija. Beovizija ide u drugi krug. Da vidimo, o njoj se priključuje ko ili šta. Jeste. Skale. Normalno. Jedan poen skale. U duplo. Milena, Ivana? Pa ja sam i dalje za Beoviziju. Beovizija, Beovizija je... Beovizija. Beovizija. Izvinite, skale. Ali dobro. Dobro. Dobro, pamti pa vrati, kao znaš. Beovizija. Beovizija. Zadruga. Zadruga. Što lažete, lažete i sebe i nas gledoce. Lažete, lažete. Mislim, ja... Zato sam rekao format koji je izbacio, da. Zadruga, Beovizija. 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 Dobro, da li imamo... Imamo još jedno, da. Jedno, dva, jedno. Zvezda Granda. Zvezda Granda. Zvezda Granda, da. Sad će Ivana, Beovizija. Pa hoće Beovizija. Ali ovaj put su pobedile Zvezde Grand. No. Podelite te palice, to hladno oružje ostatku izvolite. Ekipe. No. Idemo na igru koja se zove Dezinformacija. Šo? Ivana, krećemo od Ivane. Ja vama za početak čitam neke podatke o Ivani. Na vama je da odlučite da li je to tačno ili nije. Ali pa sam ja ili? A ti na kraju kažeš tačno ili netačno. Ivana Jordan bila je u bendu Zdravka Čolića. Bojan je, kaže da da. Jel sam ja da kažem Milena to. Milena prepisuje, ali da li vi to znate? Ne, ne, ti ćeš reći na kraju, nego sam tim, jel znate ili ono kao što super zvuči, što ne bi? Super zvuči, zašto da ne? Ja ne znam, majke. Bojan? Što ne bi to bilo tako? Kako, znaš li što ne bi? A ne, što ne bi? Kao čim pitaš, da. Da. Pa mogu sam da mislim, kažem. Mislim, bilo bi glupo da je odgovor ne, kao, kad si već pitao. Je li odgovor da? Odgovor je da. Da, to je bila koja godina? Jo, to je bilo super. Pa to je bilo pre mog prvog albuma. Davne, 98. Neka Ivana s godinom. Što? Ne, pa što, ja sam bila klinka, meni to... To nego pušti godine 98. Baš šta me briga, ja baš volim šta, meni to divno. Je li bio težak za saradnju, priznaj? Ma on je fantastičan, on je jedan od najdivnijih ljudi koje sam ja ove na našoj sceni upoznala. Slažem se. Toliko je pozitivan, toliko je njega narod zato i voli, jer je iskren. On ne pozira, on ne glumi. On kad iđe na binu, on se spotiče o klablove, jer on daje, on se daje ceo. Da li će da padne, da li neće, što nije važno. Što onda mene ne vole, tako?
Ti se spotičeš, ili to? Spotičem se, dajem se. Ja se spotičem. Iskrena sam sve. Ali nekako ne vole. Nije to malo otpali taj moment. Malo me ljudi ne vole, nego su mnogo glasni, dosadni su. Teško je ostati normalan u zemlji ludaka. Da li to Ivanina izjava? Pa ne liči mi na nju kao, ali istina je. Dobro. Tako da, da li ovo ona izjavila? Ti kažeš da nije. Bojan kaže... Ne. Ne. Ivana? Vidi ovako da ti kažem. Kaži. Poslednja reč je... promenio si poslednju reč. Tako da ja ne znam šta sad da kažem. Da li je ovo informacija ili nije? Da li si ti to ovo izjavila ili nisi? Postoji moja pesma koja se zove Teško je ostati normalan u zemlji ludih. Dobro. Mislim, ludih i ludaka, mislim, malo ludaka. Malo je ludaka previše. Znači, rekla si u pesmi? Rekla sam. Rekla. Rekla je. Opa. Dobro, ludak, ludi, isto mu dođe. Vaš odgovor je tačan. Da. E, a da li je ovo tačno? Bili u vezi sa jednim kolegom, ali se to nikad nije saznalo jer se onako krili muški. Ja? Dobro. Ti č... Epa sad. Hvala, Ivana. Što mi ručiš nešto? Ja nikad nisam mogla da lažem, nikad nisam. Samo ako stavi ruku, nemam sam. Radila je na televiziji Politika kao novinar. Bože. Bože, pa Bože. Bože, sačuvaj. Bože, sad što mi radila sam. Ja, prelepo, to je stvarno bilo fantastično. To je velika kuća tada bila. Bila sam srednja škola, stvarno. Vi se niste tad ni rodili, šalim se. Ne šališ se. Jo, ne, stvarno sam bila ove klinka i volontirala sam. Da. I išla sam, trčala sam u 6 ujutru na smenu, sva srećna. Boga mi, to se u Crnu Goru ne zove radom. Da, da. Ti volontiraš, znači... Pa do, da, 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 da. Da, toga, da. Ali pretvorilo se to posle i u honorarčiće i tako dalje, tako da je bilo super. A sada idemo na Božana Marovića. A znaš da stvarno me tako zove? Pa znam. Zašto ne mogu, ja mogu da izgovorim, ja kažu Božan. Pa da. E, nisam Gajić, ja sam Gadžik. Wow, što mi se sviđa, ja Božan. Božan, kao bravo. Da li je ovo Božan izjavio? Estrada je najkretenskiji posao na svetu. Ne, Milena, šta ti misliš, nego da li on to izjavio? To mi prijatno lično. Ja mislim da jeste. Da. Pa da. Da li je Bojane da? Jeste, jeste. Jeste, jeste. I dalje stoje. Ume on tako. Vidite, što je jedan od retkih koji upotrebi prave reči da objasni neke stvari. U pogrešnom trenutku. Prave reči u pogrešnom trenutku. Pravi se reči uvijek kasno sveti. Šta znači estrada? Šta znači to uopšte? Da. Znači, to je onda ti si druže lažo. Prevarant, lažov, idiot jedan. Nemojte, ljudi, molim vas da date djecu da se bave estradom, nek se bave muzikom, nek se bave čim hoćete. Samo ako budu estradni ljudi, tucite ih odmah. Igraju u seriji Budva na pjenu od mora. Yes. Kao glumac. Pa kao gos. Ne znam. Ivančice, kamera 3 je vaša. Pokažite tu palcu. Evo, Milena je glasala, pa i da pogrešiš, Bože Petra. Pa, što da nije. Što da nije, što da nije, pa nije. Nisi. Pa nije. Igraju s Inđelićima. Nisam, iako imam film iza sebe. Pre 15 godina ozbiljno je bio povređen u jednoj masovnoj tuči. Hajte, hajte. Ne deluje mi kao tučaraš neki, ali možda zato što je bio frajer mnogo zgodan i lep, možda su ga tukli. Ajde, glasaj. Bio, znaš ga, umro sam. Pa, rekla sam zgodan, sad ti malo nezgodan. Ivana misli da jeste, Milena kaže da jeste, Božan, jeste. Ali nisam bio povređen. Ali si bio povredio sam. Povredio sam. Povredio sam. Velika razlika. Pa dobro, ali ovo kao, znači nije bilo fair tuč. Pa... 1-4. Ja sam bio taj... 1. Tako je. I masovna tuča. Pa, zato što nisu shvatili da se ja iz bokserske porodice. Idemo. To nije baš pametno. Znaš, ja sam miran, dobar. Bojane, jel ti tu udobno? Treba nešto da donesem. E, hoću ti kažem jednu stvar drugu. Nisam ja taj čovjek. Ja se ne ponosim time ni dan danas, ali s druge strane, ja sam branio svoju drugaricu koja je bila s nama. Njen bivši momak je došao, od ove 4 drugara i onda smo fino krenuli. I bilo je
Bilo je slaganje, onako. Bravo, ne, slabo je toga danas. Jeste, bravo. Ne bih nikad, čak i u kafiću, kad bi se našao bilo gdje, kad bi vidio da neko maltretira žensko, prvo, to nije muškarac. Mm. Odmah se razumijem. To ljudi, kad vidite nekog takvog, nemojte slobodno se štediti. Ali to je bio taj trenutak, iskreno ti kažem, nisam ponosan što se desila ta tuča, ali da sutra bude situacija... Isto bi odreagovao. Potpuno bih isto odreagovao. Bravo, svaka čast. Ja sam imao jednu malu povredu na licu samo, ali to je bilo sve veliki ostalo. Povukao se s jednog festivala kad je saznao da će pobjeda biti nameštena. Da li je to tačno? Pa ne delo mi kao neko ko se povlači u grupom. Ivan? Na. Nije. Dobro, kako se... Nisam, ali sam bio tu kad se to dešavalo. I nisam se povukao. I to je bilo jako skoro. Skoro? Koliko skoro? Par godina unazad. Googlajte... Vidio sam stvari kako idu, onda sam došao i rekao kao... Samo da vas pitam neku jednu stvar onako. Je vas malo blam? Milena! Oj. Zavali se udobno, ostavi palicu po strani, nemoj da maš s njom, ne možeš da gađaš voditelja, zabranjeno je. Ja tebe da gađam, kad te nisam do sad ubila, ne brini se, neću ni sad, odličan si. Hvala ti. Izvolite. Krenimo onda u tom ritmu. Želala je da bude psihijatar, ali se razočarala u zdravstvo. Kako me pogledala? Bojan kaže da. Pa da. Reci, da. I to svi tačno pričali o tome, prošli put mi si divan šao između. A je li do? Da. Do. Ali dobro, nije to baš bilo tako kao žela sam da budem psihijatar. Ne, ja sam pristupila medicini u medicinskoj školi prvo i tako dalje. I kardiohirurg isto. Kad sam videla sve to, Bogu dragom hvala, pa sam odustala od medicine, jer bih verovatno zapalila sve što ima veze sa medicinom. Znam si studiram 172 godine i on mi kaže ne možeš da specijaliziraš to, nego moraš ovo. Aha, važi. Iz nužde je počela da živi sa kolegom ćemom. Da li je to tačno? Ne. Bojan kaže ne. Ivana kaže? Ne. Ne, mislite da je iz zadovoljstva? Pogrešili ste iz nužde. Ja nisam ni znala da su oni živjeli zajedno, da. Iz nužde. Da. Znaš ti koliko bila skupa Kirija, mi i anonimni pevač? Ne, bre, ne, ne. Boli tebe u dobro, sa 12 godina postao poznat. A to ne, bre, ali kako neko iz nužde sa čemu? A ne, pa... Šta će čovjek da misli sada? To ćemo stalno izjavljuje. Aha. To je zapravo njegova konkretna izjava. Yes. Ali, mislim, mi smo se poznavali mnogo pre nego što smo počeli da živimo zajedno. Ali onda kao, oćemo, nećemo, ajde bolje, jeftinije nam je da živimo zajedno, ajde. I tako je bilo, kao zašto spojili lepo i korisno. Ali ne sad, zato što moramo pa iz nužde. Lukana tera. Zbog jednog muškarca su joj ozbiljno pretili čak i otac i brat. Čiji otac je brat? Moj. Nemam ni jedno ni drugo. Njen. Koji crnjak. Što ti kažem ne, mislim, taj koji... Ivana kaže da... U startu se digu u vazduh. Ivana kaže da, Bojan kaže ne, koju pravu. Ne, samo moja pesma kaže, zbog tebe mi preti otac i brat. Pa tako je, ovo je bila... Tako je poznaje privatno ljudi... Nisam uradila dome. Zezdu. Sada idemo na VIP pitanje. Nešto vaše kolege su imale da vas pitaju. Milena, gde ti stade, ti produži, pitanje za tebe. Ne znam zašto sam ovo rekao. Ne znam nije, ali ajde. Evo jedan veliki pozdrav za Milenu Čeranić, za moju dragu koleginicu. I postavio bi joj jedno pitanje, a to je... Pošto ona je jako lepa, atraktivna, naravno, i dobar čovjek, pitao bi je ko je nikad od kolega u Zvezda Granda nije nikad muvao? Ko me nije? Znači da te većina muvala. Ko me nikad nije muvao? Joco, evo ti me nisi muvao. Evo, dovoljno je. I ko još? Pa nije, pa mnogo njih me nije muvalo. Sad da stavimo ovo ili ovo? Tužnić, o... Da li je jesi? Kakav je on, njo. Ne, pa dosta njih me nije muvalo. Ok. Tako. Ivana, pitanje za tebe. Ko li je pitanje?
Dobar dan, Ivana. Meni interesuje da li biste se prijavili ove godine na izbor za pesmu za Euroviziju. Dok smo u ritmu festivala. Ove godine. Beovizije. Sledeće godine. Sledeće. Da, ove prve sad nadolazeće. Pa ne znam, iskreno ti kažem, malo sam se umorila od toga. Pa imala si fantastično iskustvo na prošloj. Ima, da. Pesni, paže. Umorila sam se, ne od muzike, ja to obožavam, nego sam se umorila uopšte od tih... Takmičenja možda. Od takmičenja, od... stresova. Neizvesno. Od svega toga da sve kao izgleda ovako, a u stvari je nešto sasvim drugo i da sad ti kao dođeš iskreno i daš sve od sebe, onda neko lepo se dogovori itd. itd. Tako da ne mogu prosto... Muka ti od ovih nameštenih stvari kaži slobodno. Pa evo, upravo sam rekla. Ali na svoj način. Upravo sam rekla, tako da... Vidjet ćemo šta će. Nast, da. Bojene, pitanje je za vas. Ćao svime i veliki pozdrav za mog školskog dobrog Bojana Marovića. Jedno pitanje za njega. Boki, šta misliš, je li bolje ovo sad što se izbacuju albumi ili je ipak bilo bolje ono kad smo izbacivali pjesmu po pjesmu? Aha, šta je bolje? Da li je bolje izbaciti pjesmu? Album ili pjesmu po pjesmu? Pa ja sam više pobornik albuma, iskreno. Uh-huh. Dobro, sada, ako slažete da uživamo još malo pesmi, Ivana, slušamo More, jel može? Može. Ajde, uživamo da zaplovimo. U moru, da plovimo i vidjet ćemo neka sjajna lica koji ste pružili podršku. Ja, predivni su. I glumačka postava. Jest. Koliko? Tri glumce sam. Ovo mi je stvarno, da kažem, najkompleksniji spot bio za snimanje. Mislim, imam dosta spotova gde sam putovala na jedna druga destinacija, ali uglavnom sam ja bila učesnik. Ali ovoga puta stvarno imala sam kao partnera predivnog glumca Miloša Đurovića. Toliko je divan privatno i kao prijatelj i toliko smo se lepo slagali, družili. Mi u stvari smo kao trebali da glumimo, nismo ništa glumili, mi smo stvarno najiskrenije uživali u svemu tome. Takođe moja divna drugarica koja mi je privatno jedna od najboljih drugarica, a inače ovako vrlo naš uspešan model i manekenka Aleksandra Tanasković, Kokolinica, svi je znaju kao Kokolinica, ona je takođe u spotu. I kao šlag, kao jedna fantastična stvar koja mi se desila, to su dva divna glumca, Milenko Pavlov i Medena Eva Ras. Potpuno onako iznenađenje za sve. Sa njima sam imala jednu tačku onako kao usred spota. To je tako zamišljeno i sa Milenkom sam imala jednu plesnu tačku. Mi smo stvarno uživali. A Evica je onako, pošto sam bila par sa Milenkom, Evica je zagrila gitaru i to je bilo njen partner. Meni je ono ličilo kao na neki srećni ljudi, neko kao remix. Jeste, pa kao srećni ljudi, da, mnogi su tako i reagovali. Gledaći ljudi sad. Uveli smo vas, zagulicali vam maštu, gledamo spot i slušamo pesmu.
samo ti si taj, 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 taj. Hajdemo sada na more, da budem tvoja amore. Zaustavimo vreme jer život brzo prolazi. Hajdemo sada na more, da budem tvoja amore. Zaustavimo vreme, život brzo prolazi. Sad nastavljamo malo sa igricama. Idemo do moje magične kutije. Možeš, Milena, krećeš prvo sa mnom. Ok. Baš. Ok. Milena. Sve da nagra. Fioka 3 i 4. To iče na mene. Ne, ovo je kao, znaš kao uzbuđenje, idemo. Bila si, znaš kako funkcioniš, unutra se nalaze neki novi predmeti u odnosu na one prošlogodišnje, nove asocijacije. Ne sjećam što je već imalo, sve sam stala ovdje. Aparat za merenje pritiska da si rekla, ti radi u urgentnom centru. Bož, ne, gospode. Aha, to si mi rekla. Dobro. A šta je sad nešto vezano isto za tebe ili šta? Kao? Da, trebalo bi za tebe, ali možda će biti za mene. Ajde. Aha, dobro. Trojka. Trojka. Ima još. A što? Šta je sve to? Paradajz. Dobro. Paprika. Paprika. Iz Kragujevca mi tako pričamo. I mi iz Krapulina. I ovo su moje rođake. Jesu. Ovce. Dobro, a ti rekne... Mislim, ovo je verovatno ova nova ovčica. Nisu. Gospođe, neki, gospođe, gospođe. I ovo, sad ok, znamo šta je, na što ovo može da asocira, ima veze sa tobom sa... Horoskopskim znakom. Paprike i paradajz. Ova ovca. Dobro. A pomalo sam ponekad i u životu. A, ovca. Dobro, dobro, ovo smo... Ali nema veze, nećemo nikom da kažemo. Ne, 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 dobro. A paprike i paradajz? Pa ne, sve to treba da je... Sve to da objedinjeno. Jeste, nešto je, ima veze sa tvojim poslovnim životom. Deo karijere. Salira si se, farma. Jeste! Pogodila se dobro. Razmišljamo da smo imali ovce. Pa dobro, sad ne znam što ste imali, ali nije ni bitno. Sad će on opet da kaže, nismo imali ovcu, zato nisam provalila o čemu se radi. Vraćam, jel da? Fioka, broj 4. Broj 4. Madre mija, šta ćeš novi list, beo i čist? Vidi pametnica moja. I možda ima veze sa tvojom školom. Ekonomija, ekonomsko pisanje, crtanje. Ako nije problem da nema nikakve veze sa tim. Nema problema. Ne, novi list. Još nešto? Jest. Drugi deo igre. Ovde se nalaze dragi gosti. Slušamo na čašu. Času. Koliko zadataka. Da. Ovde se nalaze vaše pesme. Dobro. I pantomimom ili crtanjem objašnjavaš njima koje pesme. Što bi volala ovu da jednu da idem. Jedino što možeš da im kažeš jeste čije je pesma, a ostalo, koliko reči, ostalo je crtanje. Ili pantomima. A dobro. Mogu da kažem? Ivanina. Tvoja pesma? A moja pesma. Koliko reči? Jedna. Pa more. Pa more. A, vidi kako je bilo lako. Ajde. Još? Normalno. Lele, ako bojano neka padne, ja ću da se samo ubijem. Stopo. Da, sve su onako naziv. Kako da mu objasnim? Vidim. Aha. Ivanina. Tri reči. Tango. Ali tango je jedna reč.
Tango među zvezdama. Ba, vi, e, tebi ovo ide prelako. Ali, ali album mi se zove, da, ja se zato zbunila. Da, tamo. Ne znaš kako ti se zove pesma. Pesma, da. Moguće, šalim se. Da, ja album. Ajde izvuci neku svoju sad ili Bojanovu. Vaše su teže za objašnjavanje, da vidim. Što zi me napalo, me vas Samo tebe vadi. Pa eto ti. Nije to slučajno, da ti kažem. Da. Tri reči. Pazi ti. Pazi ti taj, ti tamo. Šalim se. Svjetlo. Tri reči. Svjetlo, svjetlo koje tražim. Koje tražim, da. Ne, ali trebalo se za sve. Bilo ti je prelako, ne sviđa mi se. Pa. To je to. Baš bezobrazno pitanje. Jeste, jeste. Ivančica je Pioki je broj 1 i broj 2 su tvoje. Krenimo redom. Nema Pijokice. Pijokica. Pijokica broj 1. Neće nešto da me ogrize? Neće, nažalost. Joj, neka zbija. Ti... Ti bi ti se grizeš? Što, bomba? Aha. Bomba! Bomba, srce kao bomba. Trrrrm. Hoćemo da zapalimo? Mišu, bojim se, nećemo. Kao navijači, ali... Jel ovo nosim kući? Mhm. Opa. Opa, fioka broj 2. Znači, bit će. E, fioka broj 2, dobro. Šta je to i čemu? Ima neki poziv da se javim. Halo? Nije to telefon. Novinarstvo. Da! Novinarstvo. Radio, da, pa znam sve čoveka. E, stvarno sam imala diktafon. Pa normalno. Ja sam stvarno nosila diktafon sa sobom. I, ove, i čak sam prve melodije kad sam snimala, ove, pošto sam već povušala tada, ona prelazim ulicu, znaš, i padne mi na pamet, ja diktofon vadim i pevam. Tako da to je bilo još pre telefona. Opa. Tako da davnih dana je ova devojčica počela da... Da, zapravo ti si da želela. Da peva, da sanja, da mašta i tako. U to ime da vidimo šta ima ovde još od pesama, to možete odbruti. Htjela sam da se javim na diktofon. Halo? Da vidi ko vas ove. Da. Režija kaže, vadite dobro. Koverte. E, dobro. E. Hm. E. Bojan. Et. Bojan ova pesma. Aj. Dirić. Ovako sam pokazala. Ko? Red. E, dobro. Dirić. Opet mi iskače ovaj mali prst. Druga. Druga. Pa ja, druga reč. Dobro. Druga reč. Nebo. Moja nebo. Reč nebo. Dobro. Prva reč, prva reč. Pa liter neba, ajde recimo. Bravo, bravo, Bojane. Liter neba. Nastavi. Liter neba. Ovo vam ide prelako, ne znam o čemu se radi. Viš kako nam ide ove pantomime? Pa možda da ne otkrijemo čija je pesma, znaš. Pa nije, to što ja sam učitao prekustvo. Svako će se naći u nekoj pesmi. Ti si neverovatan. Gde si je naš? E, ovo bit će dobro. Da li je ovo moguće? Konačno igra dobija smisao. Njena pesma. Neverovatno. Moja pesma. Kako ovo da vam objasnim? Unapred se radujem, vratolomima. Koliko reči? Reči. Aha, da. Tri? Pa tri, da. Dobro. Sve, sve zajedno. Mislim, ajde druga reč. Spavam. Snovi. Budi me. Budi me. Dobro. Dobro. Treća reč. Ti ne budi. Ti. Ti ne budi. Tišina, ćuti. Ćuti dok spava. Ivanu je loše. Spavam, ne budim. Spavam. Spavam. Tišina. Znači, druga reč je... Ne budi. Zvidio se. Druga reč budi. Je... Spava. Druga reč je... Budi. Da. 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 I sad samo šta? Samo budi tih.
stavi ovako da spavim. Aha, si ja spavam. E, pa da, da se ne zbunjuje. Daleko. Ne. Avaj, ne budi. Oh my god. Jasni prvu reč. Aha, dobro. Aj prvu, da, da. Molim. Aj, prva reč. Aj prvu. Ne. Ne budi. Bravo. Me. Budi me. Ojde. Ne budi. Se. Se. Ga. Ne budi ga. Yeah. Moram sve da pa. Mama mia. Ne, ali teško je. Realno je teško. Yes. Ja mislim da je ovo bilo najteže od svih. Čekaj da vidiš šta ima još. Neku Bojanu. Ovo će biti laganini. Milena. 20. gazim. Prva reč. Sve pred sobom gazim. Jedna reč, bravo. Ne. Jedna reč, ja ne. Jedna reč. Brate, ja ne znam. Barikada. Bravo. Bravo, Ivančice, dobra ste, izvolite. I za kraj, brat Bojan. Brate Bojane. E. Zdravo. Ćemo da razvalimo ovu igricu. Ajde. Krenimo redom. Fioka broj 5. Pa ima veze. Ovo, mislim, sad ne znam koliko to može. Mora da imam veze, da. Hoćeš malo? Mm-mm, ne volim. Što? Samo u sarmu. A da kažemo... Inače biber. Biber, ne da. Znam, ovaj... I to imam onaj fancy, imam sve boje bibera to. Da, biber. Zato što imam, imam pjesmu koja zove Zrno bibera. Tako je. Izdate je prije Brene. Dobro. Šestica. Pa da. Košarkoš. Ovo je, pored muzike, najveća ljubav. Da, i morao si da batališ malo. Da vidimo, drugi deo igrice ti je poznat. Klinci generalno slabo znaju o sportu. Da, generalno. Da vidimo ko se nalazi. Jao, super, nisam vidio koja. A. Aha. Yeah. Ovo će vam biti jasno, zato što... ovaj... Čija pesma? Čija pesma? Njegova već muka ga vata. Uf, čekaj sad, kako da objasnim ovo čovječe? Ja lepo rekoh. Kako sad da objasnim ovo čovječe? Pa, ide, ako... Dobro. Dok se peva tu pesmu, nije ti palo na pamet da će za 10 godina neko da igra pantomimu. Druga reč. A koliko reči ima? Tri reči. Druga reč. Mislim, nema da vas ništa čudi, ja igram ponekad. Da, da. Yeah. Nen, show. To. To je to. Ples, show, nastup. Veselje. Komičan. Pobednik. Osmeh, provod, pobeda. Radost. Radost. Radujem se. Radujem. Radenska. Radovanje. Osmeh. Sreća. Sreća. Srećan. Sreća. Pad. Tu. Tu. Pao sam. Pao. Srećan pao. Pad. Srećan došao. Ne znam. Srećan si išao. Da, pomozi. Odlično ti ide, odlično ti ide. Kako ću objasniti? Odlično, znači ide ti odlično. Ko, znaš? Bio gore, sad sam dole. Srećan dole. Dole sam srećan. Pa sad ovaj, nego ko. Srećan silazim. Sišo. Mi... Nebo i zemlja. Ajde, ovako, prva reč. Ona. Ono.
On. Mi. Mi. On. Njegov. Moj. Tvoj. Moja, tvoja. Nas. Naša. Hoću ja, hoćeš i ti. Uj, ja. A s fiokom od... Ja. Nećemo nikak pogoditi, majke mi moje. Loši se objasnimo ovo dole. Pa, ajde, evo, ajde, ajmo opet treća reč. Pod. Objasnimo še. Srećan pod. Pa, nikad neće razumeti. Pa kako? Pa crtaj. A, možda nacrtaj. Stavi. Jao, čekaj, bre, sad ću... Beograd, Crgrubo, recim. Recim. Treću reč, zaboravite i na pad i na sve to. E, pa nemoj pisat, baš. Ali dobro, ajde. Je to ćirilica ili latinica? Beograd. Došao. Ček, ček, ima dramaturgija sledi. Stigao. Podgoj, šta? Pi? Recim. Pirot, na primjer. Stigao. A pošto stiga više. Nije stiga. Nije još stigao. Nije ni krenuo, nije ni stiga. Nego... Piroćanci. Aj, život ti je Piroćanci. Brate, mene silno zanima šta je ovo. Srećan. Srećan Piroćanci. Dobro, Boki je uzgleda kao neko ko peo Piroćanci. Beograđanin otišao u Pirot da živi. Pustio život u gradu i otišao u selo i uživačo. Čuo, Rovinj. Ne, ja sam provincijalac. Provincijalac. Šta si rekao, Bojene? Ovo mora da se objasni. Napiši šta je ovde i šta je ovde. Čekaj, evo, ajde ovako. Stavi Crna Gora, skroz. Ajde, evo ovako. Još konkretnija asocijacija. Evo, recimo, ovako. Bar. Stavi ovde moju Žagovicu. Kako se piše Žagovicu? Da. Putujem. Opština. Jok. Nije. I stavi tamo levo, da ne kažem... Ajde, recimo... Loznicu ili nešto. Srećan put. Ma jok. Jel put? Znači, ne to, ne to, ne to, nego to. Srećno dole. Da. Kao, sledeće subote. I dalje ta emisija. Nastupi, kao ko gde peva za vikend. Je li nešto isto zapad, sever, jug? Srećan jug. Zapad. Srećan. Istog. Jug. To što je dole. A prva riječ je... Tebi. Tebi neki srećan jug. Srećan jug. On. Oni. Aj, ljubi vas, kako može? Oni sreća jug, majka. Ne znam, ja nije. Oni sreća jug. Može, sve može. Sreća jug. Može, može. Znači. Ode. Ode sreća jug. Ode. Može ovako da prekusiš. Može, ajde. Recim koje pesme. Od sreće južno. Idi bre. Sreće južno. Pa dobro, bili smo blizu. Kad su pogodili sreću, trebao se napiše ovde sreće i ovde dole. Nisam nija vidio, ali dobro. Dobro, teži zadatak. Ajde, ti nisam bio teži zadatak. Ja nisam ni bitan. Tvoja? Da. Opet. Prva reč, dvije reči. Gricka štemenke. Ljuto. Ljut. Malo ljut. Mali. Mali mrav. Ja imam pjesmu. Ivana, već da koncentriše. Pa daj. Ovo kad neko ovako uradi, meni imam mali mrav. Mala ljuta. Mali. Zrno. Zrno bibera. Mali mrav. Pa tu je negde što. Mali mrav. Tu je ovo i crno i crno mrav. Mali mrav. Brown. Mali mrav. Ovo ti neće zaboraviti. E? Ko? Kako ću sam ovoriti? Ko je ovo? Šta je ovo? Ovo je lepo da se... Ko je ovo? Ivana. Ivana. Dugo nije bila. Koliko reči? Cijela jedna. Jedna. Ajde, ajde. Ne
znam što ću prije. Ajde, prvo ovako. Balerina, vila. Dobro si se, bravo. Aj, čekaj, bravo. Zamislim, imam sad ovako, malo dijete, ja trebam objasnim što je vila. O, eto vičeš. Pa, to je to. Da, vila je neka, bravo. Ono, za psihijatri, očigledno. Da, sad pravimo kratku pauzu dok moji dragi gosti malo odmore, popiju čašicu vode, rashlade se, topli letnji dani su uveliko prisutni i idemo na malo modne strane, zapravo modni deo emisije. Znate da uvijek kada pričamo o modi, meni društvo pravi. Moje draga, slušajte sad, koleginica Marija Vites. Wow, ćao. Wow. Čekaj, kako... Ne, kako što ljubi, ovako dignem ovo i vratim. Da. Kako ste mišli za fascinator? Ne znam kako se zove. Fascinator. Oh. Karburator. Oh, karburator. Fascinator se zove. Kao fasciniraš nekog, pa ne? A? Da, da. Da, isfascinirala si na sve. Ovo je sve fenomenalno. Hvala ti. Pa, pošto sam omašila venčanicu za svoju svadbu, evo, ovako bih se ja sada pojavila. A pošto više neću imati prilike, očigledno. A, ovo je neka vrsta venčanja. Tako je. To ime? Uhvatite me. To ime da vidimo ko su nam zvanice na današnjoj svadbi. Pa mi smo sami sebi dobili, šta? Ali imat ćemo neke VIP zvanice, da vidimo koga. Vidi koliko ih je odmah sad na početku. Super. Imamo Anu Sević, njenog sadašnjeg supruga Danijela. U pozadini malog Virka Darko Lazić i njegova supruga. Preslatki su mi. Svi? Svo četvor. Jesu. Angels and Demons. Šalim se. Zato što su ovi u crnom, ovi napred u belom. Ana se mnogo dobro oblači u posljednje vrijeme. Ne znam, ranije nešto nisam pratila, ali baš ima dobre komade. I ovo je tako jednostavno, a tako je sve dobro iskombinovano. Napravila je kontra sa ovom crvenom haljinom. Jesi sećaš, mislim da je bila prošla emisija kad sam ti rekla sako preko haljine da. Da, ali gledaj kako ovo da, ne može izgleda. Da gviri nešto. Tako je. Sećam ovo je dobar oversize sako sa kratkom haljenicom. Odlično izgleda. Kod njenog izabranika me malo buni ovaj gornji deo. Što? Ali Siru, neki čudan. Pa da li prsluk je nekako, ne znam, čudan mi je, izgleda mi sportski. Aha. Ali na neki čudan način mi se dopada, stvarno. No, dobro, ti voliš tako te čudne stvari. Ali super izgleda, jel da? Mm-hmm. E sad Arka ne vidimo, on je u crnoj košulji, crnim pantalonama. I njegova žena isto je u crno. Ma dobro, oni uvijek izgledaju. Oni uvijek izgledaju, bravo. Ove zvanice nam se sviđaju, izvolite, 100 broj 4, da vidimo ko je sljedeći, da li su koverti ili šta. O, Dragica Zlatić, ispoštovala našu svadbu. Pa ako ne bi donela pozamašnu cifru u koverti, onda ću da je pohvali. Čemu se radi ovdje? Pa o šlicu. Šta mu pali? Haljine. Pa ne ide mi šlicu, ne znam, mislim da mi to smeta, nešto mi jako smeta ovdje. U suštini nije loše. U suštini ona je dosledna sebi, ona je uvek u takvom nekom damskom fazonu. A, dopada mi se ruža, dopada mi se boja. Nešto mi bode oči, mislim da je taj šlic na ovu dužinu... Jel nije trebao šlic ili treba da bude dublji? Ne, kakvi dublji. Nije trebao uopšte šlic na ovu dužinu haljine. Aha. Možda onaj maleni, samo da može da se hoda pozadi, da onaj skriveni... ili da je haljina do poda, onda taj šlic. Mislim da mi to smeta, nešto mi jako smeta. Ali može 100 broj 4 isto ili 100? Može, možemo. Može. Danas mora spoložiti. Može. Izvolite, izvolite Zlajka da vidimo. I Jadranka, da. O, evo vidi. A smo mi tražili neki dress code? Nismo im tražili. Da, vidi, svi su u plavom. Mislim da sam. Odlično. Anđelčić. Kaća Grujić su progobelja. Meni je već glupo da hvalim ovu devojku. To... Pa zato što je stalno hvalim, ali izgleda fenomenalno. Pa zovemo samo ljude na svadbu koji se lepo oblače. Odlično, njegovo delo mi je super. Forma, sako mi se ovaj sviđa, mnogo mi se dopada rever, izgleda tako jednostavno, a skupo. Njena haljina ništa, a sve. Jednostavna, svedena, ništa prenapadno, a pogledaj kako izgleda. I ova torba puno košta. Tako je, i cipele sve. Dobre, sve. Odlično. Dobro, bravo. Možete za isti sto. To je ni veliki sto. Porodica Gačić, Goga, Marko i deca. Pa sterilno. Ne sviđa mi se. I, šta? Pa nije mi ništa toliko loše, ali sve mi nekako dosadno. Šta nam fali? Ruža, šlic, kajš, ne znam, ogrlica. A haljina, ovi modeli haljina su već viđeni 100 puta. Mislim, nemam šta ovdje da preterano komentarišem. Jednostavna haljinica koja može da prođe i na japonke za svaki dan. Ju. Pa ali jeste. Dobro.
Nije loša, nema sad nekih tu grešaka. Ali možemo da pohvalimo, vidi kako je Mare ukombinovao svoju kravatu sa haljinom. Meni se, pa dobro, da. Ali i sa ovim modelom, tako su mi dosadna ova dela sa plavim kravatama. Baš. Pa nije mogo od crvenu kravatu na plavu haljinu, razumeš? A misliš da je to zbog haljine? Da. Šta će mu kravata što se nije malo raskopčao? Pa da par, često kritikujemo, aha, ovi su nespoj. Ovo je maramicu plavu da stavili nešto. Ok, muško, logično. A dosadno mi je, već viđeno mi ništa, deluje mi kao da se nisu pretrano potrudili, a ništa nije toliko pogrešno. Ništa, vidiš da imaju i decu, morali su njih da oblače. I devojčice su preslatke. Da. Idemo na sledeću sliku. I Tamara Milutinović. Meni je ovo dosadno. Baš sad svi nešto forsiraju ove haljine. Interesantne su, ali ne sa ovim odabirom obuće. Dobro. Nekako je vizualno skratila samo i sebi nogu. Prvo ova dužina haljine. E sad, mislim, možda bi bilo degutantno da je kraća, ali ja mislim da bi trebala par centimetra da bi je čisto noga malo vizualno bila izdužena. I nikako ovaj kajš preko zgloba koji seče i dodatno još krati nogu. Eto, to mi je greška. Ništa, Tamara, slobodno možeš praznu kovertu da nam staviš, pošto mlada... Nemoj. Šta si ti pričala? Pa ka... Prazna koverta će biti Tamara. Aj pa dobro, jedna nije strašna. Pa i ona prethodna, baš ne znam da li će da je, ali dobro. Vidi na Stinky Winky Dips. Ajde da proglasimo. Katarina Grujić je pobednik nedelje. Dobro. Dragim i suprugom. Ajde, džuskaj. Ajde, ili bolje ne. Ajde. Nemoj da se opustim. Ajde. Dobro, ne, pobedak. Ko je promašaj? Kom? Goga Gačić. Dobro. I let da igram kola, ajde me učiš. E, taman da se izblamiraš malo. Pošto ja se stalno blamiram. Dobro, hvala. To bi bilo to. Hvala tebi. I mi nastavljamo dalje sa emisijom Jaša. E, sad, prizivali ste ovaj točak neko vreme. Igrica je prosta. Nije niko prizivao, nego si ti to postavio. Ste ga komentarisali. Tako je, jasno. Igrica se zove točak sreće ili točak nesreće. Unutra se nalaze neka pitanja koja nemaju veze sa našom tematikom, temom, već onako, random odabrana pitanja. Zavrtite koji broj padne, izvučite pitanje i to je to. Mogu da budu light, benigna, maligna, ovakva, onakva, svaka. Hoćete da vrtite ili da vam vrtim ili kako želite. Da vrtim, aj daj nam to. Pa kako misliš da ti da? Peške. Pa jedino da držiš tamo. Izgleda kao šotovi mali. Samo u sredinu da ne... Ajde da vidimo samo da... I šta ja sad? Stavi onda to u krilo. Ispaši ti, ne možeš... Moraš... Čekaj, ja ću... Evo. I ovako. Pa tako vrti, kuku, kuku. Čekaj, čekaj, izvin, ne znam, nikad u životu nisam radila. Na jednu stranu zavrtiš lopticu, a na drugu stranu to. A ti sad bači... Sad na drugu stranu. Nikad u životu to nisam bači. Ovako ti bači na drugu. Nemoj ti da mi vrtiš. Žao si vrto, vrto si. Dobro. 17. Čija bi pesma bolje zvučala da je tvoja? Šta? Neka postojeća koja je snimljena da misliš da bi bolje zvučala u tvojoj interpretaciji. Baš bezobrazno pitanje. Jeste, jeste. Je li ima neko? Pa, evo, bolje se prodala kao moja, ali nikad ne bi osporila njega kao izuzetnu veličinu i velikana i sve živo. Pa onda i jedna i druga, i Sinanova i Merlinova. A, roletne? Da. Živa da stane ne sme. Samo iz razloga što znam da nije prošla jer je tada prošla druga pesma sa albuma, a ceo album je izdao. I retko ko je znao za tu pesmu. Međutim, ja sam je otpevala baš zato što sam želela da ljudi i moja... Moram to da podvučem. Daj Bojanu, možda ću onda daj. Moram to da podvučem. Moje izvedbe tuđih pesama su uživo izvedbe u nameri da ja volim da pevam pesme koje ja privatno volim, ali isto tako bih voljela da ih ljudi znaju i da ih pevaju zajedno sa mnom. Da, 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 jasno. I to su bile neke pesme koje inače pevam na nastupima, a nisu baš ljudi upoznati sa njima. I tako snimim pesmu uživo da možda se svidi kao što se svidela Sinanova pesma i Merlinova pesma, gde su me ljudi pitali, meni je bilo nestvarno da me ljudi pitaju je li tvoja pesma lelo. Nestvarno mi je bilo. Ali dobro. S nekim mladi ljudi možda. Neki mladi ljudi. Bojane, vrti.
znaš, a? Da, da. 11. Ste je bala. 11. Evo. Znači. Pa to je ide 26-ca. Ste izvukla beše 26-cu? Nisam. Da, je 11 isto. Dobro, ajde. Vidi, ko pravi kelnera, ovamo drži, ovako izlači sve. Šta ti je bre, more je čudo. Zbog čega se kaješ? Nemam stoji kaca. Nešto u životu. Ne? Da, nemam kaca. Ivančice, čekaj, ja se ćeš da ti držim, ćeš da stavim ovde kako ti je lakše. Pa mogu krilu, da. Ajde. Sad sam videla od njih kako, znači ovako, a u suprotnom. Jes. 34. 34. Kao nema. Pola sata, evo ga. Tu. Da vidimo šta se krije ovde. Da li je light ili ne light? Koliko na javnoj sceni ima onih za koje se pitaš čemu služe i zašto postoje? Ima i previše pa da što pogleda napravo. Diplomatski, svako biće na ovoj planeti ima svoju funkciju. Tako, kao i mali mrav, kako smo malo pre pominjali, mali mrav ima isto svoju funkciju. Da. Pa mislim, svako zadovoljava nekakve strasti, neke niske ili niže ili višlje ili ne znam šta god. E, isključivo svoje. Tako da, šta znam, ali na muzičkoj sceni, iskreno, i to mi je stvarno žao, ima baš dosta ljudi koji se ne bave muzikom, koji samo žele, eto, ti vidiš da je tu samo tema popularnost, da budu popularni, da se samo bave time. I to je ono što baš trenutno te nervira jako. Ne, mene to uopšte ne nervira, ne znam, mislim, iskreno ne bavim se time, ali... Sada strada kretenski. Ali moramo to da primetimo i da spomenemo, da, da. Vratimo se na sredinu emisije i na sredinu emisije da je ovo zemlja ludih. Ne vidi, ali muzika... To je ljubavna pesma. Jeste. To je ljubavna pesma, definitivno. Mogu vam muziti, ne treba vam ovo više. A neće više dobro. A ti? Ajde ti, čoveče. A šta ja? Nema, ja sam to smišljio. Jeste. Vi novinari, najzanimljivije odgovore biste davali. Molim vas, ja nisam novinar, ja sam sa tebe lice. Voditi? Jeste. E, ajde baš ću vidim, evo je dvojka. I ovim ćemo da... Da li postoje klanovi na estradi, da? Da. To da. Da. Božem se. Poslu. Da. Baš mi je palo ono kao lako pitanje. I vraćamo se opet odgovor. Estrada je kretenski poslu. E, ajde u tom lepom maniru i s ovom divnom rečenicom da završimo današnje izdanje. Mislim, šalim se, nije. Lepo je. Mislim, lepo nam je, zato smo tu, a svi se negde vodimo po tom estradom, jer je ono baš širok pojam. Ali imamo neku svrhu i poslu na toj estradi. Da. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Hvala tebi. Uživao sam. Nadam se da je i vama bilo lepo. Ja vam želim puno sreće sa novim pesmama, pa da se družimo od jeseni opet. Hvala, super. Hvala tebi. Kaži hvala. Dobrodošli, ja ću kažem, dođite na more. Pazi šta si rekao. Dođite na more. To smo očekali. Hvala. Jesi, pa vidim da jesi. Idite na more i slušajte pesmu More na moru. O, može i tako. Hvala i vama puno što ste nas gledali. Osnovite naš program, vidimo se za 7 dana. Prijetno.